Ja ću se malo našalim i da kažem, bilo je različitih priča u posljednje vreme, juč sam malo razgovarao sa Marijanom, ja ću se našalim i da kažem da te stavio da budeš golman i ti ćeš gol da daš i tu. Najpre čestitke za ove golove, za dobru igru. Hvala. I odmah ću te pitati za poziciju. Svi drugi pričaju, a ti ćutiš i radiš. Na meni je da igram kako god trener odluči, ja se slažem sa njegovom odlukom jer sam siguran u njegovu stručnost i imam potpuno poverenje u šefa. S obzirom na to da je dosta vremena prošlo, već se adaptirao, mogao da napraviš određene zaključke, da li je to što si očekivao? Pa, kao što sam i rekao pre neki dan kad smo isto razgovarali, više nego što sam očekivao. Na meni je da radim, golovi će doći sami po sebi, nije ni bitno ko daje golovi, bitno je da je ekipa pobeđuje i siguran sam u našu borbu za prvo mesto. Evo, ovo je četvrta utakmica, jeste 3-0, obično treneri kažu nisu važni rezultati i tako dalje, ali rezultati su važni ako ne za drugo i zbog atmosfere u slačionici i rada na treninzima. Jel osjećaš da raste igra? Sigurno, igra ide ka sve bolje, noge postaju malo lakše, teški smo, još uvek smo u priprema, noge su lakše, moram da naglasim da je u slačionici odlična atmosfera, da svi momci rade, svi su odlični momci, i ide sve ka boljem. Nadam se na početku sezone da ćemo igrati najbolji fudbal kao što Radnički Pirot već godinama unazad igra.